Ova bolest nam je odnela previše života, naročito u staračkim domovima. Niko ne zna koji su dugoročni rizici, ali ja ću se ipak vakcinisati. Vidim kako pacijenti pate, koliko ozbiljno oboljevaju od ovog virusa i definitivno želim da se vakcinišem protiv njega. Najveća i najkompleksnija vakcinacija u istoriji čovečanstva, tako je najavljivan početak masovnog vakcinisanja protiv COVID-19. Ali da li će to biti i najuspešnija vakcinacija u istoriji čovečanstva? Dobrodošli u Europeo. Britanci vole da idu svojim putem, čak i kada je u pitanju vakcinacija. Izgleda da je sintagma Evropa različitih brzina u međuvremenu dobila novo značenje. Naime, ostrvljeni su, kada je u pitanju vakcina protiv koronavirusa, očito bili brži od ostatka starog kontinenta. Oni su probili led i već početkom decembra otvorili sezonu masovne vakcinacije. Na ovo je svet s nestrpljenjem čekao. Prva pošiljka BioNTech-Pfizer vakcina isporučena je Velikoj Britaniji. Bio je to veliki korak za zemlju izmučenu covidom i jasan putokaz za druge. Ova bolest nam je odnela previše života, naročito u staračkim domovima. Ovo je bila teška godina. Sve vreme nam je obećavana vakcina. Ona je sad tu i veoma smo uzbuđeni. Konačno se pomeramo s mrtve tačke. Najmasovnija i najkompleksnija vakcinacija u istoriji zemlje sprovodi se prema sledećem redosledu. Prvo osobe starije od 80 godina, zatim zaposleni u staračkim domovima i drugim ustanovama za negu osoba. Da bi se ubrzao tempo, cepljenje se obavlja i u apotekama. Među stanovništvom uglavnom preovladava spremnost na vakcinaciju. Niko ne zna koji su dugoročni rizici, ali ja ću se ipak vakcinisati jer vidim više prednosti nego mana. Drugačije ne možemo zaustaviti pandemiju. Imam poverenja u ovu vakcinu. Ja se neću vakcinisati. Istraživao sam i saznao da će ljudima ugrađivati čip. Gde ste istraživali? Na YouTubeu i Facebooku. U Velikoj Britaniji je već vakcinisano više od 4 miliona ljudi. U međuvremenu je izdata dozvola za još 2 vakcine protiv koronavirusa. Znate onu narodnu, ko je bliže vatri, bolje se greje. To se za Nemačku, kada je u pitanju vakcina protiv korone, baš i ne bi moglo reći. Jer iako je cepivo nemačke kompanije BioNTech bilo prvo za koje su nadležne institucije u Evropskoj uniji dale zeleno svetlo, Nemci su očito prekasno stali u red. Jer kada je krajem decembra konačno počela vakcinacija, pokazalo se da ona baš i neće moći da bude tako masovna. Sve je bilo spremno za vakcinaciju. Jedino su frižideri ostali prazni. U berlinskoj bolnici Bethel krajem decembra nije vakcinisana ni jedna jedina osoba. Lekar Hans Weigelt je bio razočaran i frustriran. Već mesecima danonoćno radimo i vakcina je svetlo na kraju tunela. Nadam se samo da ćemo uskoro konačno krenuti s vakcinacijom. Ali zašto uopšte mora da se čeka? Iako je vakcinacija u Nemačkoj službeno počela 27. decembra, centri i dalje zvrje poluprazni. Dugo iščekivani serum je konačno stigao, ali ne u dovoljnim količinama. Kapaciteti u centrima za vakcinaciju ni izbliza nisu iskorišćeni. Maksimum je oko 20.000 osoba. Kada ćemo dostići taj nivo zavisi naravno i od toga kada će vakcina stići do nas. Pritom je sve bilo precizno isplanirano. Centri su pripremljeni na vreme, kao i osoblje, i što je najvažnije, vakcina je razvijena u Nemačkoj, a sada je baš u toj zemlji nema dovoljno. Nemački ministar zdravlja se pravda rečima. Razlog za manjak vakcina na početku masovne vakcinacije nije to što smo ih premalo naručili, nego to što nema dovoljno kapaciteta za njihovu proizvodnju u većim količinama. Pritom zaboravlja da kaže da su druge zemlje na vreme naručile veće količine vakcina, svesno ulazeći u rizik. Kao i da su Nemačka i Evropska unija računale da će doći do pada cena kada se bude povećala proizvodnja vakcina i očito se prekalkulisale. Vlada u Berlinu najavljuje da bi do leta svi građani Nemačke trebalo da budu vakcinisani. Zato se sada sve nade polažu u druge vakcine koje bi trebalo da dobiju zeleno svetlo.
BioNTech planira da idućih meseci Nemačkoj isporuči 670.000 doza vakcina nedeljno. Stručnjaci su izračunali da bi, kada bi se stanovništvo vakcinisalo tim tempom, trebalo 3 godine da Nemačka postigne kolektivni imunitet, a ako virus bude mutirao i duže. Ali nije samo pitanje da li će biti dovoljno vakcina, već i koliko će građana uopšte hteti da se vakciniše. Poslednje pripreme pred ulazak u bolničku sobu. Sebastian Schmidt već mesecima radi s osobama zaraženim koronom i zna koliko je važno biti oprezan. Zato i želi da se vakciniše. Na poslu svakodnevno gledam smrti u oči. Vidim kako pacijenti pate, koliko ozbiljno oboljevaju od ovog virusa i definitivno želim da se vakcinišem protiv njega. Ali ne misle svi lekari i negovatelji u Nemačkoj kao Sebastian. Negovateljica Vivien Kochman nije principijelno protiv vakcinacije. Ona bi samo, kada je u pitanju vakcina protiv korone, radije da malo pričeka. Gledam na nju s mnogo opreza i s dozom poštovanja. Još uvek se malo plašim, jer naravno da vakcina ne postoji dovoljno dugo da biste mogli da kažete u redu, sada sam 100% sigurna. Skepsa prema vakcini očito nije retka pojava. Istraživanje Nemačkog društva za intenzivnu medicinu DIVI, sprovedeno u decembru, pokazalo je da svaki 4. lekar i svaka druga negovateljica i negovatelj ne žele da se vakcinišu. Prema navodima DIVI-a, nakon zvaničnog početka vakcinacije, stvari se ipak polako menjaju. Više informacija o vakcini protiv koronavirusa, kaže medicinska sestra Vivien Kochman. Jedino to može pomoći njoj i njenim kolegama da se odluče za vakcinaciju. Od izbijanja pandemije naučnici su na celoj planeti grozničavo tragali za vakcinom. Iz laboratorija farmaceutskih kompanija počela su u rekordnom roku da izlaze cepiva različitih imena i različitih zemalja porekla. Potraga za vakcinom se na neki način pretvorila u političku trku. Sada se postavlja pitanje da li će se i raspodela vakcina pretvoriti u političku igru. Kada se Jelena Vučinić iz Kosovske Mitrovice razboli, odlazi u tamošnji zdravstveni centar. Kao i drugi Srbi sa severa Kosova, Jelena ima srpsko zdravstveno osiguranje, a ono je preuzelo troškove medicinskog tretmana njene porodice i u vreme pandemije. Samo je jedan član porodice imao COVID, ostali ne. Pomoć smo isključivo dobijali od zdravstvenog sistema Srbije, znači koji koristimo na severu Kosova. Vakcinacija protiv koronavirusa za sve građane Kosova treba da bude besplatna. Kada cepivo konačno bude tu, zvanična kampanja vakcinisanja na Kosovu do duše još nije počela. Prema medijskim izveštajima, Srbija je još krajem prošle godine poslala na Kosovo kontingent vakcina u opštine sa većinskim srpskim stanovništvom. Ja i moja porodica lično, znači nismo se vakcinisali, niti sam čula da neko od mojih bliskih ljudi, eventualno znači nekih starih ljudi preko 70 godina je bilo informacije da su se vakcinisali tim vakcinama. Zaposleni u zdravstvenom centru Kosovske Mitrovice nisu bili spremni da daju informacije o tome, a kosovski ministar zdravlja Armen Zemaj nema informacija o navodnom vakcinisanju na severu zemlje. Privremena ispitivanja navode na pretpostavku da u ovom slučaju istragom treba da se pozabave druge institucije poput nadzornih organa ili organa krivičnog gonjenja, dakle policija, carina i državno tužilaštvo. Vlada u Prištini je već naručila vakcine i čeka na prve isporuke. Trenutno Ministarstvo zdravlja razmatra kriterijume na osnovu kojih bi trebalo odrediti redosled vakcinisanja. Vlasti tvrde da politički kriterijumi u tome neće imati nikakvu ulogu. Mi imamo zakonsku obavezu da besplatno vakcinišemo građane svih etničkih pripadnosti. Podelit ćemo vakcine svim opštinama. Zbog političkih nesuglasica, Beograd i Priština ne koordinišu borbu protiv pandemije korone na Kosovu. Ali kada je zdravlje u pitanju, političke igre baš i ne interesuju previše tamošnje stanovništvo. Kada bi epidemija bila baš proširena, znači bilo je nebitno bi bilo dalje to vakcine iz Srbije ili Kosova, ukoliko je ona merodavna i daje rezultata, znači zašto da ne? Jer i Jelena bi, kao i svi ostali, konačno htela da živi kao pre pandemije.
Vozni red vakcinisanja je uglavnom u svim zemljama Evrope sličan. Prvo najstariji i pripadnici najugroženijih grupa, onda medicinsko osoblje koje je najviše izloženo opasnosti od zaraze i tako dalje. No šta je s onima koji su itekako ugroženi, ali žive tako reći izvan legalnih sistema? Sistema u kojima ih zapravo malo ko zaista želi. Mahmad je zbog straha od terorizma pobjegao iz Afganistana. Danas se plaši za svoju budućnost, pošto je sa nekoliko hiljada migranata zaglavio u Bosni i Hercegovini na putu za Europsku uniju. Brine ga situacija sa koronavirusom, pošto živi u neuslovnom napuštenom objektu u Bihaću. Smatra kako migranti u BiH nikada neće doći na red za vakcinaciju protiv koronavirusa. Ne, niko nije dolazio ovamo da vakciniše mene i moje prijatelje. Niko ne brine o vakcinaciji. Previše je ljudi u ovom nikad dovršenom domu penzionera u centru grada. Higijenu je teško održavati, bolesnice ne mogu liječiti jer nemaju zdravstvenu zaštitu. Ukoliko zatraže medicinsku pomoć, neće je dobiti. U gradu Bihaću mi doktori nisu dozvolili ulazak u bolnicu. Rekli su meni i mojim prijateljima, odlazite, odlazite. Ni građani BiH ne znaju da li će i kada dobiti vakcinu. Dok se u regionu, ali i Evropi već mjesec dana vrši cijepljenje, u BiH nije stigla niti jedna doza. Kada govorimo o sporosti sami, nažalost tu se nalazi u kompleksnom sistemu same Bosne i Hercegovine, ali također određenih zakonskih rješenja. Neophodno da ispoštujemo cjelokupnu zakonsku regulativu da bi mogli da pristupimo određenim procesima i da bi mogli obezbijeti određene količine. Vlasti BiH se nadaju da će vakcine dobiti u okviru međunarodnog COVAX programa. Za sada nema informacija o količini, proizvođaču, distribuciji ni planu cijepljenja. U međuvremenu, izbjeglice i migranti gledaju kako da prežive. Nemamo dovoljno hrane. Kada pada kiša ili sneg, onda nam voda ulazi u prostorije. Kada mi se prijatelji razbole, za njih nema doktora ni medicinske nege. Cjepivo za ove ljude je nedostižan luksuz. Sve što žele je pronaći izlaz iz situacije i zemlje koja im ne nudi gotovo nikakvu pomoć. Mali ubod iglom stavlja Evropu i čitav svet na velika iskušenja i sve nas suočava s morem pitanja na koja nema jednostavnih odgovora. Kakva je situacija u vašem okruženju? Da li planirate da se vakcinišete? Pišite nam. I s vakcinom ili bez nje, ostanite zdravi. Prijetno!